teško, bilo je nemoguće, ali ostvarili smo nemoguće. Pokazali smo da želimo, da možemo, da moramo. Nismo posrnuli pred preprekama, bili smo podcijenjeni, ali sada je i tome došao kraj. Ali tek sada sve na novo počinje. Ovaj baraž će biti drugačiji. Ovo će biti naš baraž. Protivnik će se boriti do zadnje sekunde. Oni ne žele naše slavije. Oni nas ne žele u Francuskoj. Sve što oni žele je naš poraz. Pokazali smo da želimo, da možemo, da moramo. Ako treba, i poginut ćemo na ovim baraž utakmicama, ali uzet ćemo ono što zaslužujemo. Sad ćemo pokazati naše lice, dokazat ćemo sebi, našoj familiji i prijateljima, dokazat ćemo svim našim navijačima i cijelom svijetu da naš uspjeh nije bio slučajan, da možemo, da želimo, da moramo! Za Bosnu i Hercegovinu.